Danas su sve pse i brinem se o njima. Dobro došli u moju kućicu. Gde ćemo sada da zbrinemo sve naše pse? Ovdje imamo mjesto gdje će oni biti, ali sadite sekundu. Prvo, moramo da odemo do kompjutera koji je ovdje. Sad ćete vidjeti, ovo je moja kancelarija. Ja inače treba sada ovdje na kompjuteru da nađem pse kojima treba pomoć. Lucky, to je pas koji će nam uskoro doći. Možemo da ga nazovemo, nazvat ćemo ga Rock. Jel može? To zvuči kao dobro ime za psa. Idemo sad brzo ispred jer će nam doći kamion. Evo ga, dolazi kamion sa našim novim psom koji se zove Rock. Da li ste spremni da ga vidite? I moment da tisnite kako će da izgleda, da ste spremni. 3, 4, sad, stani. Evo ga! Oh, dobar dan, Rock. Ne vidite ga sad baš najbolje, evo ga ispod. Ali, idemo da ga odnesemo do njegovog kaveza. On ovdje ima travu, tako da će moći da se igra. A možemo da izaberemo tačno mesto, znači možemo levo ili desno. Hajde, Rock, neka bude prvo u ovom levom kavezu. I evo ga, izvoli, Rock. Pogledajte ga koliko je cool. I sad treba potjeti da mu kupimo hranu, zato što nema ništa. Rock, sačekaj me ovdje, sad će doći. E, kako možemo da ga pomazimo? I sad ga mazimo, pogledajte kako mirno repom. Okej, Rock, ostani tu, ostavit ću ti vrata da možeš da trčkaš, ali ovo moramo da zatvorimo kako ne bi pobjegao, Rock. Idemo sad brzo do kompjutera da mu kupimo hranu, zato što nemamo trenutno apsolutno ništa. Sad idemo ovdje u shop i vidite, ovdje imamo hranu za njega. Kupit ćemo više, kupit ćemo jedno 6 hrana i jedno 7 voda. Order, to je to, poručili smo. I pazite šta, sve što poručimo dolazi dronom. Pogledajte sad koliko je cool, ne znam da li čujete zvuk, ali evo ga, dolazi dron. What? Ovo je toliko cool. Dron nam je upravo bacio hranu za našeg psa. Ovo mi se jako sviđa. Ajde, otvorimo. I, yes, uzeli smo sve što nam treba. Sad imamo gde? E, evo ga, super. Rock, vidi ovako. U plavoj čini će ti biti voda, tako da sipamo sad. Umalo sam prozao sa strane. Ljudi, ovo mi se jako sviđa. Rock sad ima vodu, a sada ćemo mu sipati i hranu ovde. Tako da izvoli, ovo su neke granule za pse izgleda. To je to, Rock pije. Morat ću da se brinemo psu, kao što vidite, ovo je sve što njemu treba. Vidite da je nešto sad iskočilo, da je jako gladan. Vidite da ovaj batačić jako malo ima. Okej, treba sad da ga pustimo da on pojede. Sad ćemo ga ostaviti. A vi sad svi izvolite like ako želite da uzem psa u stvarnom životu i da snimim video sa njima. Bilo bi cool da ga stvarno nazovem Rock kao i njega. E, što je na ovom papiru ovde? A, tu vidimo kako se pas osjeća trenutno. Okej, nije više gladan, vidite da mu se puni hrana. A, fuj, ima kovance. Znači, uskoro će mu se kakiti. Pomazit ćemo ga da bude srećan. I to je to, srećan je. A ovde ima negde loptica. Čekaj, gde je loptica? E, evo je, možemo sad da sigramo sa njim. Rock, dođi vamo. Kao što vidite, sad imam lopticu ovde. Ej, pusti ga, čekaj. Sorry. Evo ga, izađi. Idemo, 3, 4, sad. Bacio sam lopticu, ali on neće ništa da radi. A, čekaj, treba njega da izvučemo odavde iz kaveza. Evo, uhvatili smo ga i stavit ćemo ga sad napolje, izvan kaveza. To je to. Rock, gle ovo, imamo lopticu, tako ćemo sada mu bacimo. Evo ga, bacili smo mu lopticu. To je to. Vrati kod mene, da vidimo da li trene. O, on zna već sve. Tek smo ga dobili, ljudi, on već zna tačno. Evo ga, čeka, jesi spreman? Idemo, 3, 4, sad, baci tamo. Okej, okay, ovo mi se sviđa. Inače, postoji mali problem. Rock ipak nije naš pas. Znači, mi trenutno samo brinemo psima. Okej, okay, moramo da završimo igranje. Evo, pomazit ćemo te. Okej, okay, pazi ovako sad. Mi njega treba da slikamo i da ga neka porodica usvoji. Znači, mi ovdje samo držimo pse dok ih neko ne usvoji. Tako da, Rock, izvinjavam se, ali morat ćeš da se vratiš nazad u kavez. Čekaj, samo da otvorimo vrata. E, gde si krenuo? Evo ga, izvoli. Idemo do kompjutera da kupimo kameru kako bi ga slikali i onda da pošaljemo nekoj porodici koja bi mogla da ga usvoji. Wow, ovo postaje jako interesantno, ljudi. Znači, sad će neka porodica doći da usvoji Rocka. Stani malo. Kamera, evo ga, našli smo kameru, to je to, kupljeno. Sad će kamera da nam stigne i onda možemo da slikamo gospodina Rocka kako bi našao svoju porodicu. Gde je dron? Oh my god, kako je ovo cool, dolazi nam dron da donese paket. Evo ga, uzeli smo sad kameru. Idemo da slikamo Rocka. Ja nikad nisam koristio kameru, ne znam ni kako se radi. A, ovako. Aha, na E se klikće i onda dobijamo sliku. Dobro, jasno mi je. Rock, uskoro ćeš imati svoju novu porodicu, tako da uzet ćemo ga sad. Čekaj, evo ovako. Uzet ćemo ga i stavit ćemo ga ovdje na sunce da se lepo vidi. Ostani tu. E, ostani tu. Ne znam zašto neće da stane. Dobro, stoji. Okej. Okay. Sada ćemo da uzmemo kameru koju imamo ovdje. I vreme je da ga slikamo. Rock, ostani tako. Tu je to, slika jedna. Ajmo ovako, jedna slikica. Ajmo ovdje još jedna. To je to. Slikali smo Rocka. U, ovo je odlična slika. Treba da iskeniramo kako bi poslali nekoj porodici. U, vidi. O, malo mi je okrenuo zadnjicu, nema veze. 10. februara za 2 dana. Izlazi nova svetlična trenerka. Koja je sija u mraku, isto kao i Dux. Ovo je komplet, pogledajte koliko cool izgleda. 10. februara u 12.00 izlazi na Rockfilm shopu. Tako da svi zapišite ovaj datum, jer će trenerka nestati brzinom svetlosti. Ocenite svi u komentarima od 1 do 10. U potpunosti se slažu uz Dux i ne možete propustiti. Čekaj, nisam istražio uopšte šta imamo okolo. Ovdje imamo neki kontejnere kao, okej, okay, to je cool. I ovdje imamo kutije, verovatno. To sve možemo da kupimo posle. A, možemo da stavimo tu naše
stvari. A, ovde je skener, sad mi je jasno. Znači, treba da stavimo ovako slike ovde i onda možemo da ih skeniramo sve. Mislim da sam, da, skenirao sam ono gde se okrenuo na opačke, okej, nema veze. Stavit ćemo ovu koja je lepša. Dobro, imamo ovde još jednu sliku i ovo će biti dovoljno. Dobro, idemo sad da uzemo ove slike koje imamo ovde. Evo ga, Rok, vidite ga ovde. I sad ćemo da napravimo reklamu za njega. Stavit ćemo ovu sliku i već se neko javio da ga usvoji, jer ti mene zezaš. Ljudi, šta mislite, koga da izaberemo? Olaf ili Patricio? Aj, može Patricija. Patricija zvuči interesantno, tako da idemo sad Roku da saopštimo da će biti usvojen. Ne znam da će biti tužan ili srećan, ali sad ćemo vidjeti. Bolje da bude usvojen nego da bude ovde zatvoren. Rok, dođi vamo. I evo, sad smo potvrdili, uskoro dolazi Patricija da usvoji Roka. Čekaj da vidimo gde je. Evo je, dolazi već. Kako je bila brza. Dobro, mislim da ćemo sad morati da odnesemo ovde psa. Ne, ovo će biti malo tužno. Rok, imaš nove vlasnike. Čekaj, moramo da mu kažemo. Rok, bio si odličan pas, moramo da ga pobazimo pre nego što ode. Možda će vam ovo biti žalosno, ali vreme je da ga uhvatimo i da ga odnesemo do kamiona, zato što je došao njegov novi vlasnik. E, vidi, ima bukvalno i sliku, tako da bit će dobar vlasnik. Izvoli, evo ga, puštamo ga sad. Mora da uskoči unutra. Vidimo se, Rok. Ćao, ćao. Ništa, vidimo se. Više nemamo Roka. Okej, ovo je malo tužno. Patricija ga je dosta volala i to je odlična stvar. Inače, mi dobijemo novac svaki put kada neko usvoji psa. Ovo su sad svi ostali psi koje možemo da usvojimo. Pogledajte koliko ih je, oh my god. Hajde da uzmemo Mafija, to zvuči kao cool pas. Ostavit ćemo mu to ime, sviđa mi se. Evo ga, stiže. I dobar dan, da vidimo kako izgleda Mafi. What? Izgleda isto kao Rok. Okej, možemo njega da stavimo u ovoj ovde kavez, ali je bitno što sad imamo bukvalno sve. Sad ćemo da ti damo hranu, samo malo ga pomazimo. Pomerit ćemo mu, ovde ćemo mu staviti. Ostavit ćemo ovde činjenicu, to mi se sviđa. Tako da on će sad dobiti vodu. Okej, Mafi, daćemo ti hranu, a vi ljudi obavezno ostavite subscribe. Da vidite ako zapravo usvojim psa u stvarnom životu. To bi bilo zapravo jako cool. Čekaj da ga slikamo ovde. Čekaj, evo ga, dok jede. Mafi, ovde je kamera. Kako da podigne glavu, svi koji imate psa. I ako želite da ga slikate, znate kako ovo nekad bude teško. Evo ga, još malo je pojao i to je to. Aj sad fotka, bam, to je to, odlično. Možemo njega da pustimo, čekaj da se igra ovde napolje, dok mi stavljamo oglas za njega. O, vidi, ovo možemo da kupimo povodac, može, to mi se sviđa. Kupio sam, samo možemo da ih vodimo svuda. I sad imamo milion stvari koje možemo da kupimo, ti mene zezaš. Čujem drog kako si lazi, ali možemo da kupimo ovo što je kao mašinica za šišanje psa. Wow, okej, to je cool. Stavit ćemo oglas za njega, treba da skeniram slike, ali hoću prvo da uzem, koja beš, ja mislim da je ovo nova. Tu nismo otvorili. A ne, jesmo. Je li ova otvorena? Jeste. Ovo je nova, znači. To je povodac koji smo upravo kupili. Tako da sad možemo da vodimo Mafiju sa sobom, da? Čekaj. E, vidi ovo. Sad bukvalno vodimo njega sa nama. Zašto neće da ide sa mnom? Pa koliko daleko ovo može da ide, ti mene zezaš? To je ako želimo da ga zakačimo za nešto. Fuj, u kakiju se, to treba da se počisti, a nemamo četku, tako da moramo pod hitu da kupimo. Mafi, sad čekaj ovde, sad ćemo mi to da rešimo. Ja mislim da možemo da iskoristimo ovu četku. Da, možemo, odlično. Ja mislim da se ovako čisti, aha, okej, ovako se čisti, jasno mi je. Znači sad treba da pomeramo levo desno i onda ćemo da počistimo. Dobro, stani malo, se pomerimo ovde. Zašto ovo tako sporo ide, vod? Jer ja to ne znam da čistim ili šta. Jao, treba nam vjerovatno ona kao mokra. Da, glup sam, ne treba ova suva četka, nego nam treba mokra, to nemamo. Mislim da je to nešto što moramo da kupimo ovde. Higijena mop, da, to je ono što mi treba. Kako sam glup. Evo ga, stiže dron sa još šestim paketom, wow. E, mislim da je ovo stvar sa kojom treba da očistimo. Da vidim, je li to? Da, znao sam, to je to. Evo ga, sad smo očistili. Pa to je kad sam ja glup, pa ne znam da koristim stvari. Vidim se da nikad nisam čistio podove. Yes, očišćenje. Mafi, sad imaš najčistiji kavez ikad. Čekaj, sad imamo da li mu nešto fali. A, hoće zabavu, vidite. Tako da moramo bar malo da se igramo sa njim. Čekaj. Te ne mi nestala ova loptica. A, evo je loptica, okej. Si spreman, Mafi? Pogledajte kako hoće da se igra. Idemo, 3, 4, sad! To je to! Odlično. Pa uhvati je. Okej, Mafi malo ne zna da uhvati lopticu. Treba da ga naučimo. Idemo. Jesi spreman? Pogledajte koliko je spreman. Idemo, 3, 4, sad. Ne. Zavalo izađe preko. Mislim sam da će preskočiti ogradu, ali izgleda da ne može. Ajde da ga zezamo da trčimo okolo, da mi moće mi dostaviti lopticu. Ajde, donesi mi. Donesi. Okej. Evo sad ćemo dati da pusti. A on je već pustio ovde, tek sam sad skontao. Ljudi, to je to od prvog dela. Izaništavite like ako želite drugi deo. Jer ovdje ima milion toga da se radi. Možemo sve ovo da unapredimo. I da naravno neko usvoji Mafija. Ostavite like, kliknite video gore. I ne zaboravite da nova trenerka izlazi za samo 2 dana na šopu.